Ok. Zdravo. Nastavljamo sa pitanjima ovog popodneva. Pitanje je sledeće za Matoru. Zbog čega ljubomorišeš MC Alex na to što je razmenila par reči sa Dinom? Zar joj nisi samo drugarica? Nisam joj ljubomorisala, to je Irma ovde iznala. Čak sam se naljutila na nju, ako ja ne pravim tu scenu, a mogla sam da se čačam sa tim ili bilo šta, nema potrebe Irmi da ona, Irma, devojka videla kako to njoj izgleda, rekla, kaže ona, ja sam joj rekla da trebala da kažem, prosto bitno mi je šta Jovana misli, nit me to zanima, nit mislim, nit bi se ljutila. I da je sve tako, njena stvar, njen izbor. A ovako, čak su, izgledalo je kao da napadaju Irmu, kao da su jedva dočekali. Irma tu rekla, ona je vratila Dino s ove strane, lični konflikt ima sa Irmom, isto napada. Bilo mi je smješno, iskreno, bez, znači, devojka, samo da završim ja. Što si rekla, Irma? Znaš, izgleda, a pritom, ja umesto da se ja upalim na to što je Irma rekla, da je kažem, jeli bre, šta ti radiš, ja se nisam upalila. Tako da, rekla sam joj, što se mene tiče, mene baš briga. Ali opet ćeš ti da imaš opet kako ovo, kako pokazuješ ovo, ono, ako želiš. Jel te stvarno baš briga to što je, to što je Alex pričala s Dinom? Dobro, pa, Milice, tiše malo. Da ti kažem, ako, na primjer, kad bi se desilo to tako i to, njena stvar. Ona bira, ona zna šta radi, sve. Naravno da bi se joj distancirala zato što prosto ne bi imala potrebu da se družim s njom ako tako bira osobe koje, eto, shvatila, onda bi sve mislila da je reality. Sve što ima veze sa njom da je reality, da to radi. Smatram da pružiš jednu šansu, drugu, treću i da pruži opet njena stvar, moja nije. Ali ja, ako mene pitaš kada bi se to desilo, ja bi se sigurno distancirala. Naravno, ti se pitaš. Mislim. Eto, tako da nisam, nije mi to ni zasmetalo, čak i da se prokomentarisala pesma ili bilo šta, ne bi mi sad to nešto zasmetalo, ali kad bi videla da se druže ili nešto, onda bi osjećala, imala bi utisak da me stvarno pravi neko budalo. A ja ne želim to. Hvala, Matora. Ajde, čujemo Alex pa Irmu i Dina. Dobar dan. Dobar dan. Samo da demantujem, ja uopšte nisam komunicirala sa Dinom. Nego je Dino dečko sjedio tu pored na zidiću gdje je bila i Nevena. Ja uopšte nismo komunicirali. Bila je ta neka stvar oko pjesme, imate, jel da? Nešto smo pričali za neku pjesmu. Evo, ima više svjedoka. Niti imamo komunikaciju, niti želim, niti se obraćam. A to što Irma u svojoj glavi ima i želi da podbode Jovanu sa tim nekim glupim i glupim peckalicama. Da, ali ja se nisam upaljala, ti Dino jeste. I glupostima. Ivana, ja sam bila u svađi sa Irmom. Imate, Irma je rekla da bi oralo. Izvoli, Irma. Šta je stvarno bilo? To je problem. To je stvarno bilo. Punem se, ja sam gledala kako ona sa Matejom priča. A ovako Dino stoji sa Zidićem, gledaju se, komuniciraju. Ja sam ovako pogledala. Kad je vidjela da ja gledam, ona je kao odskočila ovako, kao unazad. Kad je vidjela da sam mi... Alo, pa mi nisam ja gledala, kad je vidjela da ja gledam. I da sam... Ivana, ovo je gnusna. Ja sam imala... Ja ste odskočila, vidio si sam. A sve i da sam komentarisala nešto sa Dinom, to nije istina. Ja sam samo iskomentarisala šta sam vidjela tu situaciju, ništa slagala, ništa. U tom momentu ona je mene počela da vređa, u tom je momentu Dino skočio, izvini, meni nema logike. Mateju rekla da, razumiješ? Da bi ga oralno zadovoljila. Ti si takva, ti si žena od momenta, nešto vidiš, odmah kažeš. Odmah, bukvalno. Znam ja, razumem, i onda gledalci rekao misle da ti nisi džabe tako. Naravno, nisam jer sam vidjela kako se gledaju, smješkaju jedno drugo. Ajde, pusti tu priču. A Dino ustao i ovako, pored mene, ovako je gleda i smješka se kad ga je skočio. Dajte, nemojte da me zajebavate. Nemojte da me zajebavate. Ma da, da vidim. Ivana! Ajde, Dino, da čujemo. Izvoli, Dino. Ja stvarno nemam problem reći. Ja stvarno nemam problem reći. Kad jesam nešto, kad nisam, kad je... Stvarno, ja uvijek priznam. Ali ova stvarno izmišlja, to je kad niđe veze s vezom. Znači ima evo četiri čovjeka koja su bila tu i izmišlja sve. Niti mogla da vidi.
Ljudi, pa šta je ako je devojka flertovala? Ma nije, Miki, nije, Miki. Šta je problem? Već njoj je poenta da... Miki! Pa to je pitanje, očigledno ljudi misle kao da... Njoj je poenta da izmišlja, da baca rovce, da zavija i izmišlja. Gledamo nešto drugo. Nepravda se, jednostavno izmišlja djevojka. Kažeš da, jesam. Izvuk moj skočio, bravi. Samo ću ti reći, znaš to što sve ja vidim? Pa se ne pali. Ma zato su klipovi danas... Verujte vi meni! Što me ne prave budalo? Pa se ne pali. Što me ne prave budalo? I šta sve čujem, to možete ne imati drugi. Ja sam ovdje 5 godina i tata mata za vas, za te fore, za te priče. Ja se ne palim kad ja ne želim. Kad ja, mene ne može ni Irma ni bilo ko. Napali, ali ti neke stvari vidiš? Naravno da vidim, ali mi ne, ne ali me baš me briga. Normalno, neću ti kaže Miki, što kaže Miki, niti imam pravo, niti želim, ajde, da, ostalo, baš me briga sve stvari izbora. Dobro, dobro, naravno. Da neko na žurci ima, ne računam ljude koje svi gledamo, njih četvoro, šta će se desiti. Ne računam da neko ima vremena da se bavi ovaj perifernim likom. Ne mislim na vas da vas uvredim. Da je vidim, vatam tuđe te poglede i to. Druge, naravno, gledamo u Cara Delilu, Dejana Aleksa, su oni bitni. A to je instinkt, ti vidiš da nešto vidiš. Ne znači da te to zanima. Ja sad vidim da si u crvenoj majici, a mene briga koja ti je. Kad te ne zanima, ne kažeš. Ivana Janica. A kad te zanima, kažeš da zakuvaš da bi bio bitan u realitiju. Irma, se zanima i treba si ti plaćena da to. Ja sve. I ljudi su, vi ste plaćeni da vas sve zanima. To zaboravite negde. Smeška, djevojka stalno nešto protiv mene izmišlja. Stalno nešto. I stalno baca rovce. U tome je problem. Ja nije problem to što ona govori, već problem to što izmišlja stvari protiv mene. Ja se ne pravdam nikom, i da jesam i da nisam, to je moja stvar. Ustajte danima, nisam udjela. Mateja, te napao neki dan, prolazim pored tebe na žurci, jebeš mi majku bez ikakvog razloga. Ja ti ništa ne... Ja Ivana sjedila tu, slučajno ovako pogledala, vidim scenu. Razumiješ, nevjerovatnu kombinaciju. Bacaš rovce, stalno. Ja nisam mogla čutati, ja sam odmah rekla. Šta ako ja vama kažem, lupam, sad lupam da sve što Irma rekla postoji. Irma priča i dešavanje. Lupam sad. I šta ćemo onda? Problem je što je izmišljao. Ivana! Ivana, stani. Ej, meni može 100 klipova napraviti. Ja na žurci. Desi mačko, šta ima ovo ono? Zajebancija. Može 100 klipova meni napraviti tako. Mićo, izvini, idemo dalje. U bolje da klipovi pričaju, a ne ja. Pitanje za Janjuša.